Je li, brate, a gde je Marina, brate? Gde je Marina? Gde je Marina? Ne, znaš ti ko je Marina, reci mi. Ne znaš ko je Marina. Ne znam na koju tačku. Ne znaš jednu Marina. Ne, reci mi gde je Marina, brate, aj reci mi sad. Koja je Marina? A šta ko je Marina? Ne znaš ko je Marina. Brate, molim te, reci ne znaš, brate, šta si uradio Marini. Jel ne znaš šta si uradio Marini? Izvini, brate, jel imaš veze ti s Marinom njegovom? Šta si uradio Marini? Do pola sam, čuo sam, brate. Šta si uradio Marini? Šta si uradio Marini? Koja Marina? Koja Marina? Marina, brate, iz Novog Sada. Šta si uradio Marini? Šta si uradio Marini? Pa šta sam uradio Marini? Pa što sad ne znaš? Pa naravno da ne znaš što radio Marini. Pa dobro, ko je Marina? Čekaj. Ne znaš ko je Marina? Šta je bilo s Marinom? Ko je Marina? Da, šta sam ne izbegao? Pa čim sam pitan spomenuo te. Marinu... Što si ti? Dobro, e. Ajde, brate, šta? Ajde, ko je priča? Ne, ko je priča? Ko je priča? Ajde, ko je priča? Ko je priča? Ko je Marina? Ko je priča? Ko je priča? Ajde.